Πα τα πούτε σαν. Αι, σαν να μην άρεσε από το μάνα. Δεν μου τελείωσε από το μάνα. Έχω να ξέρω να στάνει στα. Έχω να ξέρω να στάνει στα. Κάτι δεν μου έχει πληθυρωθεί. Αν είναι νιόι. Ο Βασίλη είναι μόνο όλοι να σε δέρε. Komentarišemo ovo video snimak i ovo o čemu smo govorili sada ovde za stolom. Sanje, izvoli. Meni se na klipu dopalo vrlo to što je Zvezdan postao svestan Anine ranjivosti i njene povređenosti, što je bar na neki način pokušao da utiče na to da se ne produbljuje i da ne mora biti ponižavana i povređivana i dalje. Bila inicijalna namera da negde zaštiti Anu, da Ana ne bude povređena od strane Anđelinog britkog jezika, ne, da tako kažem. Ne, mogu ja samo da kažem. Ili mu je stalo da Anđela bude onako pitomije nekako mirnija. Može da se tumači i to da je želeo da zaštiti Anđelu od negativnog komentarisanja ostalih ljudi i od toga da ne ulazi u sukobi, da ne produblja to, mada ja mislim da to nije u pitanju, da se Zvezdan umešao isključivo zbog toga da bi zaštitio Anu na neki način, jer mislim da je na njemu prioritet, a ne Anđela. Anđela je neko ko je promenjiv, to smo videli već od druge nedelje njihove veze, kada je pokušao da je zameni sa... Kada je pokušao da je zameni sa... Ja tako gledam. Da mu je sada to prioritet, nebitno što u vezi. Hoću da kažem da... Da tebe ovo ne boli još više, tako nego što je, te da. Boli sad. Oni ne razmišlja o tome da li mu boli. Pa veruj mi da... Sada ćemo nije realno ovo reći, ništa postava. Ti sada poznaš da postoje me sada i te kako. E, Mićo, Mićo. Ja ne želim da mi bilo posputava. Slušaj ti ovako, gospodine Pržulje. Ja sam s njom u svađi bila i prošle godine, pa kada su ovde vređali, ja nisam vređala. Ti me više nećeš utišavati. Jeste da si namestio zube, samo se smeškaj, budi lepo. Da nastavim. Tako je, reklama. A vi dušu nadeći. Hoću da kažem da ovaj... Da Anđeli nikako ne idu korist da se nadmeće sa Anom, da li je Ana verena ili ne, koliko se sećam i njima je stigao verenički prsten i verenički baloni koji su odletali u vazduh istog dana jer se pojavila na istim vratima Ana, a i ne sećam se da je Zvezdan ustao iz izolacije da stavi taj isti prsten na ruku, nego ovde na pitanje nama novinara rekao da se oni zabavljaju, da mu je lepo, da mu se Anđela sviđa, ali da ne može da izjavi ni da je voli ni da je zaljubljen u nju. Isto kada je danas morala Ana da iznese to da je imala dva prekida trudnoće i jednu neuspelu trudnoću, setimo se i njihovog pitanja na to kada je Anđeli kasnilo, da je Zvezdan zahtevao da se radi test i da je smatrao da je prerano za to. Onda u nekom trenutku rekao da je hteo da produži mušku lozu i ako u kući ima dete, što je vrlo ponižavajuće za njegove dete da sluša, jer dete ti je dete, ja to polazim od sebe jer sam žensko dete i vrlo bih zamerila svom ocu kada bi se izrazio na taj način. To bi bilo nešto najbolnije što bih mogla da doživim od svojih roditelja, da na taj način pričaju. I još što se tiče Anđele, Ana mu je možda za 15 godina oprostila tri prevare, a Zvezdan je, koliko znamo, i u vezi sa Anđelom od mesec dana imao dva pokušaja prevara. Prevare koji su možda bili neuspeli, možda bi bili uspešni da je nastavio dalje ili Dana nije ušla. Sjetimo se posle dve nedelje šta je bilo sa Alex u izolaciji i šta je želeo. Jednostavno to nije dobio. A sjetimo se i nakon četiri nedelje veze da je dolazio stalno kod Maje, da mu ona nije bila interesna sfera. Tako da možda Anđela kroz to što će ponavljati stalno sebi u glavi, pokušavati Zvezdanovu i Aninu vezu i njihovu zajednicu da ospori i da donekle pokuša da spusti, to ponavljajući sebi u glavi možda želi da uzdigne sebe i njihov odnos, mada mislim da treba da se fokusira na njihove probleme i na ono što se desilo za samo mesec dana njihove veze. Hvala ti, Sanja. I hoću da kažem još jednom da ja ne govorim iz ličnih frustracija, niti što sam u sukobu sa nekim, ja sa Anđelom nikada nisam družila, niti ću se ikada družiti. Uvek govorim da je moje mišljenje njoj od prvog dana našeg poznanstva potpuno isto, tako da ja komentarišem samo u skladu sa situacijom. Hvala ti, Sanja. Naredni video snima gledamo posle reklame. Ajde, vola. Sigurno? Ajde, sigurno.